Nikad manja sloboda, pritisci, loš ekonomski status, slika je današnjih medija i novinara koji u njima rade. Iako su toga svi svesni, promjena ipak nema. Pa nažalost, trenutno u Srbiji nemamo toliko slobodnih medija, prisutna je diktatura trenutno i zbog toga, nažalost, smo veoma slabi. Trenutno imamo novine koje objektivno izveštavaju, to su novine Danas, NIN, Vreme. Ključno je objektivno izveštavanje i zapravo to da mediji služe narodu, a ne vlasti. Pedagozi kažu kako uče mlade da budu hrabri, iskreni, da se pridržavaju etike i da ne razmišljaju da se u državi sve dešava po nečijem diktatu. Po diktatu je, kažu, onoliko koliko novinari na to pristaju. Slobodu niko ne može da nam donese, svi novinari moraju sami za nju da se izbore. Bolja regulativa i stopiranje političkog nadzora mogli bi biti početna terapija medija i uzdrmanog novinarstva, poručuju predstavnici Reform centra i nedeljnika NIN. Moje mišljenje jeste uticanje na donošenje dobre regulative. U svakoj demokratskoj zemlji mi treba da se okrenemo kvalitetnoj regulativi, zakonima, to jest, koji će biti implementirani na način kako to odgovara građanima na kraju krajeva. Mislim da je jako važna stvar da novinari moraju da budu solidarni, da moraju da se sindikalno udružuju ne samo na nacionalnom nivou, već i u okviru svojih redakcija. Za početak prekid političke kontrole, političkog nadzora, a ekonomski tu naravno ne može država da rešava stvari, tu mediji moraju sami da se snađu. Pokazalo se da je privatizacija u mnogim slučajima bila ne samo loše, nego i katastrofalno rešenje. Ako je za utehu, kažu iz medija i Reform centra, slična situacija je i u regionu. A osim loše privatizacije, razlog sve manjih medijskih sloboda leži i u rascepu demokratskog načina donošenja odluka. Takva klima je zloupotrebljena, novinari su na to kako je zaključeno pristali, što je u konačnom rezultiralo i sve manjim poverenjem građana u napisanu ili elektronskim putem prenesenu vest.